Potpuno se slomila usred emisije. Velika ispovest Marije Kulić. Evo šta kaže o Miljaninom zdravstvenom stanju. Marija Kulić uključila se u emisiju Uživo i progovorila o zdravstvenom stanju ćerke Miljane koja se bori za život. Kako je Miljana? Pitao je reporter. Šta bi me i pitao? Imam priliku da kažem svima koji se interesuju za Miljanino stanje. Hvala Bogu, dobro je. Dva puta sam očekivala i bilo je dogovora da izađe, ali se to vrlo brzo iskomplikuje. Ima još 4 dana da prima ovu grupu antibiotika, pa onda bez terapije, a hemokulturu je bila sterilna. Najbolji lekari na svijetu su uz Miljanu, bez obzira što je njoj težak boravak, ali neću da je puste dok hemokultura posljednja ne bude sterilna kao i prošla. Neka ostane ovako i neka bude još bolje, samo da se ne kvari, rekla je Marija na samom početku. Šta ona kaže? Šta je zanima, šta pita? Pitao je Nemanja. Obično spava da joj brže prođe vrijeme. Jedva čeka da izađe iz bolnice. Obraduje se kada čuje da sam na TV-u, jedva čeka da me vidi. Srećna je, juče me pozove. Mama, isveniraj se i našminkaj se. Rekoh kome da šminkam Miljana. Da imam svezanu kosu, zlatna je, presrećna sam. Opet ja kažem, kad god me pozovete, ne daj Bože u ekstremnim slučajima, kao kad sam obećala Jovani kada smo stigli u urgentni, kada nisam otišla. Naiđe period kada se njoj pogoršalo stanje, pa mi nije bilo ni do emisija, ni do intervjua. Čim je ovako malo bolje, odmah sam i ja neopisivo bolje. 10 puta dnevno kada se čujemo, 2 puta je vidim kroz staklo. To su mi učinili doktori. Tako kroz staklo popričamo po 15 minuta bez kontakta. Proći će i tih 10 dana koliko je ostalo. Koji vam je dan bio najteži? Koliko vam je bilo teško kao majici? Pitao je Nemanja. Najteži mi je bio 30. juli. Ognjena Marija je bila, kada je doktor rekao da hitno treba da bude prebačena, ali stanje je bilo komplikovano, te da nisu stigli, hitno je prebačena na reanimaciju. Stizale su mi informacije na svaka 3 sata, ta 2 dana, nikom da se ne desi niti da se meni ikad više ponovi. Ja sam prema Miljani posebno osjetljiva iz nekih posebnih razloga. Ona je isto osjetljiva na mene. Gledala sam je u jednu tačku dok je trajala operacija. Molila sam sve svece da joj daju moć i da dobro prođe operacija. Bilo mi je jako teško kada su je prevezli i kada sam je vidjela, kada sam čula se sa doktorom. Ona mi je mnogo pomogla i rekla mi je da se nada da će Miljana da izađe pre nego što se ona vrati sa odmora. To je bilo pre 10 dana. Prva 2 dana je bila plašljiva, ali se vremenom stabilizovalo. Ono što me najviše nervira i izluđuje kada se čujemo, ono što me pita, jel ću ja da ozdravim dok ne počne zadruga? Ma dete, kakva zadruga? Rekla je Marija u emisiji. Da li ste se čuli sa medicinskim osobljem klinike u kojoj ste bili? Pitao je Nemanja. Ne spominjem ih. Nemojte da ih spominješ. Nisam još uvijek čista. Ne znam da li su oni krivi, ne znam. Ona je lijepo prošla na carskom rezu, na operaciji skrug zgloba. Neko prođe kao Miljana, neko bolje, a neko gore nego Miljana. Apsolutno ne želim da se vraćam na to što je bilo. Bitno da se ona izvuče. Bude li mi rekla da želi da nadogradi kosu ili bilo šta? Ne, apsolutno. Ljudi su mi rekli da je mnogo dobro što je operisala želudac. Neće moći u životu da dobije šećer, povišen holesterol ili visok pritisak. Neću da imam opterećenje na zglobove da otiču. Otkako joj je izvađena slezena, mora da mijenja način života. 20 dana je pila samo vodu. Sada samo jede bebeće kašice. 20 kg je oslabila. Imala je 120 kg kada je otišla u Tursku, sada 100.
Onaj način života koji je živjela pre operacije želuca je bio katastrofalan. Toliko je jela nezdravu hranu danju noću, nenormalno. Onda se nije kretala, uglavnom ležala i spavala. Svi ti faktori koji se spajaju su doveli do komplikacije koje su se desile posle operacije.